Zdravo svima i dobrodošli na moj kanal. Danas sam tu sa novim videom i konačno snimam drugi deo videa 10 čudnih stvari koje svi mi radimo. Tako da da, također ideje ste mi davali vi, tako da će sličica svakako mi dao ideju biti tu negde. Tako da naravno ostavite ideje za neki naredni video. Definitivno planiram sledeći da budu 10 čudnih stvari koje smo radili kao deca. Imam već 5-6 stvari koje sam smislila, ali možda ubacim neke vaše, tako da slobodno pišite u komentarima. Tako da ću ubaciti sličice vaših komentara svuda ovde negde. Tako da eto, mogli bismo da krenemo sa videom. Ono što mi se također desi je sad uđem u neki video, želim da ga gledam, ali stavim pauzu i onda provedem 20 minuta čitajući komentare ispod videa. Ono kada 100 puta palimo i gasimo telefon i onda moramo i oni 101. put da upalimo kako bismo vidjeli koliko je sat. Jo, baš koliko je sat. Znate ono kada pevate neku pesmu, ali imate slušalice na ušima i onda morate da skinete jednu slušalicu kako biste čuli kako vi to pevate. Ono što mi se obavezno događa jeste da odem do sobe, otvorim vrata, uđem, jedno stojim tako 5 minuta i pokušam da se setim zašto sam uopšte došla u sobu i šta sam to želela da uzmem. Ja treba da odem do kuhinje da uzmem nešto da jedem. Jo, što sam beše došla? Da li je bilo da uzmem nešto da pijem ili da jedem uopšte, ja nije ni bitno. Mislim da je ovo stvar koja me apsolutno najviše nervira, a to je kad ležite u krevetu, držite onako telefon iznad vašeg lica, zamislite se i onda vam on padne na nos. Hello darkness, my old friend. Svako večer pre nego što legnemo da spavamo, računamo koliko ćemo sati spavati. Znači ako je sad 10, a ja treba da ustanem u 7, i da kažem da legnem za 2 sata, spavat ću 7. Ako pogledam još jednu seriju, jo, nikad se u životu neću naspavati. Pričamo sa životinjama, tepamo im kao da pričamo sa ljudima. Ja te golica, ja te golica, o? Ono kada žurite negdje, telefon vam ima 5% i vi mislite da ako ga stavite ta 2 minuta da se puni, će se napuniti do 20, a u stvari može se pomeri samo za 1 ili 2%. Ja treba krenem za 5 minuta, imam 36%. Ovo sam klasično ja, a to je da nikada ne uzimam prvu stvar. Ni tanjer na polici, niti prvu čašu, ni u prodavnici kada vidim čips, ništa. Uvijek uzimam nešto što je sledeće. Također mislim da ovo svi radimo, a to je da prevrćemo jastuk zato što je previše topao. To nadam se da vam se svidio ovaj video, nadam se da ste uživali, hvala vam puno što ste ga gledali, ostavite mi u komentarima primere neke za taj naredni 10 čudnih stvari koje smo radili kao deca, također ako imate još neke ideje za tih 10 čudnih stvari kod nekoga nečega, šta god, slobodno pišite mi u komentarima i naslove videa i ideje i sve ću vaše komentare ubaciti zato što mislim da je ovo super interakcija između vas i mene, također to je bilo to, hvala vam puno što ste gledali ovaj video, nadam se da ste uživali i vidimo se uskoro, ćao!